Dobro veče, poštovani gledalci. Sutra obeležavamo jedan neslavan jubilej, etničko čišćenje Srba sa prostora Kosova i Metohije. Dakle, 17. marta 2004. godine počeo je taj uraganski talas nasilja nad preostalim Srbima na teritoriji Kosova i Metohije. Sada znamo, a i onda smo mogli pretpostaviti da je to zapravo bio usaglašen i unapred pripremljen udar nasilja kojim su Šiptari sprovodili etničko čišćenje. Oni su od 17. do 20. marta 2004. godine ubili 32 osobe, ranili su 851 osobu, spalili 800 srpskih kuća, proterali 3600 Srba, zapalili su 30 crkava i 11 manastira, vidno oštetili. U tom etničkom čišćenju učestvovalo je 57.000 Albanaca. Teror i etničko čišćenje nad Srbima omogućile su međunarodne snage bezbednosti svojim nečinjenjem, čime su prekršile međunarodno pravo i rezoluciju Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Da, i kako bi Leonardo da Vinci rekao, ko ne kažnjava zlo, taj zapoveda da se ona čini. Prema što vam predstavim našeg prvog večerašnjeg gosta i prema što otvorimo tu priču o 17. martu 2004. godine, da li se moglo nešto više učiniti, predlažem da pogledamo jedan prilog i da se prisetimo kako je to zapravo sve izgledalo. Tamo gde su im vekovni koreni, domovi i grobovi, svetinje i zaveti, pamćenje i tragovi, Srba više nema ili ih je ostalo vrlo malo. U albanskom martovskom nasilju 2004. godine stradalo je sve što je hrišćansko. Ljudi, imovina, svetinje, spomenici, kulture. Bio je to nastavak velikog pogroma započetog u leto 1999. Svašta, šta nije? Ne, upaljeno. Svašta. Ubijaju. Ludnica, ubijaju. Pa dobro, ne, ne znam šta da radi, jer samo da ne počinu. Oni te pale funkcije. Tu se. Šitaj. Dobro, čovječe. Dajmo da me snima. Da će gi kamera, bre, kamera. Teško, da mi se znaš. Sa štapom, ali naši da se brane. Što mi Slike martovskog pogroma koji se odvijao pred očima 20.000 NATO vojnika ostaće primeri najgoreg etničkog i verskog nasilja koji se odigrao pred očima međunarodne zajednice. Za samo dva dana divljanja albanskih terorista poginulo je osmoro Srba Jana Tučev i Borivoje Spasojević u Kosovskoj Mitrovici. Tonče Milosavljević i Nenad Vesić u Lipljanu. Borko Stolić i Dobri Stolić u Štrpcu. Slobodan Perić u Gnjilanu i Zlatibor Trajković u Kosovom Polju.
Iz srpskih domova proterano je više od 4000 ljudi. Etnički je očišćeno 6 gradova i 9 sela. Porušeno, zapaljeno ili teško oštećeno više od 900 srpskih kuća, 10 škola, domova zdravlja. Srušeno je, zapaljeno ili teško oštećeno 35 srpskih svetinja, od toga 18 spomenika od posebnog kulturnog i istorijskog značaja. Joj, sine moj, joj, dete moje! Joj, Milane, sine, ukrojte se, joj, na majku! Joj, ne mogu! Ajde, svojte! Ajde, svojte! Ajde, svojte! Dve noći smo spavali na bajru gore u Kvor, Kojano gore, u onom menza, šta li, ono, baza, tu smo dve noći spavali. Evo sad smo stigli, doživio, evo kako sam izašao. Sve sam živo ostavio kući, otvorena kuća, sve živo mi je ostavio kući. Imao sam nešto uvijek stoke, imao sam stvari, sve živo, sve nosalo. Drugo, ne znam šta mogu da kažem, to je žalosno. Nije imao ko da nas zaštiti, nije. Bio je Kvor, bio je, kaže, mi ne možda vi štitimo, ne možda vi štitimo, bežite. Poslednji sam sa bratom krenuo. Da. Samo kad smo žive glave zdeli, sve je u redu. Nemamo ništa, sve je zapaljeno. Za pogrom bila je optužba kosovskih i pojedinih zapadnih medija da su Srbi odgovorni za utapanje trojice albanskih dečaka iz sela Čabra na severu pokrajine. Zvanična istraga i izveštaj UNMIK policije negirali su ove tvrdnje. Savet bezbednosti, Ujedinjene nacije, Evropska unija, Sjedinjene Američke Države i NATO osudili su nasilje nad Srbima kao etničko čišćenje. Požar albanskog nasilja buknuo je u Južnoj Mitrovici 17. marta oko podneva, odakle su krenuli napadi na Srbe u severnom delu grada. U popodnevnim satima pogroma pale su i prve žrtve. 53-godišnji Borivoje Spasojević i 36-godišnja Jana Tučev. Oboje su bili meta albanskih snajperista. Istog dana strogo kontrolisani i koordinirani napadi prerasli su u stihiju. Na udaru su se našle Čaglavica, srpske porodice u Prištini, srpska sela oko Lipljana, Gnjilane, Uroševac, Đakovica, Prizren. Posebna meta napada Albanaca bilo je duhovno nasljeđe i graditeljska baština srpskog naroda u ovim mestima. Zapaljena je crkva Svetog Nikole u Prištini.
gotovo u potpunosti su spaljeni ikonaci manastira Sveti Arhangeli. U Prizrenu su izgorele crkve Bogorodica Ljeviška iz 13. i Svetog Đorđa iz 16. veka. Uništena je i Prizrenska bogoslovija, episkopsko sedište, oskrnavljena srpska groblja. Nije pošteđen ni manastir Devič kod Srbice, kao ni grobnica Svetog Joanikija Devičkog u ovoj srednjovekovnoj svetini. U crkvama je nestalo ili oštećeno više od 10.000 vrednih fresaka, ikona, putira i mnogih drugih crkvenih relikvija, ali i knjige krštenih, venčanih i umrlih, koje svedoče o vekovnom trajanju Srba na Kosovu i Metohiji. Albanski teror nastavljen je i 18. marta. Toga dana spaljeno je Kosovo polje, srpski domovi u Obiliću, Plemetini kod Vučitrna, selo Svinjare nadomak Kosovske Mitrovice. A u selu Bijelopolje kod Peći zapaljeno je svih 28 povratničkih kuća i parohijski dom. U Kosovskoj Mitrovici goreo je istogodišnji hram Svetog Save, a i sveštenici su ostali bez svojih domova. Ni vaskršnje suze, ni pesma članova crkvenog hora Nušić iz Kosovske Mitrovice ne zaceljuju rane na svetinjama i u dušama. Ne postoji mesto u svetu, ni istorijski moment u vremenu, gde je jedan narod, toliko svetinja, izgubio za samo dva dana. Srpske porodice, koje su uspele da izbegnu najgore, spas su potražile u kasarnama međunarodne vojske. U zadnjem sekundu, videći jedan mali prozor, koji je manji od ovog ovde, ne znam da li će ilustracija da vam dovoljna bude, ja sam video kao jedini spas za svoju porodicu. Prvo je izašla supruga. Supruga je bila u drugom stanju. Supruga je bila u skoro 9. mesecu trudnoće. Znači 8. jače. Ona je nekako izašla, onda su deca izašla, ja ovako krupan, jednostavno sam se zaglavio do pola grudi i nije moglo dalje. Oprostio sam se sa ženom, zamolio da spase tu decu ako može i vratio se nazad. Međutim, želja za opstankom i samoodržanjem izgleda najjače na svetu. Tad je u meni proradilo neko ludilo, pa sam frižiderem počeo da lupam u zid i uspeo da napravim jednu rupu dovoljno veliku da ja mogu da izađem kroz nju. Našao sam familiju i kad smo mislili da smo spašeni, jer je u jednom momentu bilo moguće da pretrčimo iz zgrade Bogoslovije do hotela Terande. Tamo nas je dočekala milicija, kosovska KPS, uzela nam podatke. To je bilo par minuta otprilike. U istom momentu, ovi, ja ih nazivam Indijancima s oproštenjem jer su tako izgledali divlje, ponovo su jurnuli na njih, oni su pobacali svoje zaštitne one, svoje pancire, svoje pendreke po ulici i dali se u paničnom bekstvu put supa i ostavili nas na sred ulice u toj gomili. Opet kažem, zahvaljujući Bogu,
sakrili smo se iza dva kontejnera za smeće na samo 2 metara od njih i tu proveli narednih 12 sati, znači od 5 sati poslije podne do 5 sati ujutru. Sina Slobodana sam maltene 2 puta udavio jer sam morao celu noć da mu držim ruku na ustima. Dobrila je bila svesna, ona je znala šta se dešava i čutala je, međutim on je mali, tako da dete od godinu i po dana nije znalo šta se dešava i počelo je da plaće gladno, žedno, umokreno svo. Međutim i to je prošlo. U 5 sati ujutro smo izašli na ulicu, zaustavili automobil koji je naišao, znači automobil KPS-a kosovske policije. Objasnio sam im kratko situaciju i oni su i nam izašli u susret i poveli nas do nemačke baze, tako da smo ovdje bili negdje u 5:30 ujutro. Tokom cele noći gledali smo divljanje ove bande koja je redom išla i palila, znači od Svetog Spasa gore, pa se spustala naniže, onda crkvu Svetog Đorđa su 2 puta u talasima palili, episkopiju također, bogosloviju su 3 puta u toku noći, jer je svaka vatra i svaki nanovo izazvani požar praćen jako burnim aplauzima i nekim urlanjem, tako da smo bili svedoci tog njihovog divljanja nad našim verskim objektima u gradu Prizrenu. I neka drva su bila u dvorište i oni udariše Dragu po glavu ovdje na 2 mjesta i mene. Šiknu nam krv iz glave. Nismo znali šta da radimo. Izašli smo preko vrata. Ova mi se izgubila u gužvi. Ona je počela na albanskom da priča sreća i ja sam na albanski. Pričala je albanski, izgubila se, pošla prema Šedrvanu. Tražila me, nije mogla da me nađe. Ova baba i tetka mi se izgubili i one u toj gužvi. Nisam znala gdje su. Ne mogu sad ni u crkvu da odem, ni na groblje svom ocu. Ne znam šta da kažem, stvarno ovo je užas. Ne, više ne mogu da izdržim. Stvari nisu nam dali da uzmemo, nisu ovako smo došli. Goli smo došli, ništa stvari nisu nam dali, ništa. Goli smo došli. Naš Prizren je grad, Carigrad bio nekada. Najveći grad, najlepši grad nam bio Prizren. A sad je, ne znam, dalje ne vidim od ove baze. Da li je teško ostaviti Prizren za uvek? Pa teško je. Teško je. Ja mislim najteže. Jedan put sam pobegla i sada proterana. Ja mislim najteže je Prizren da ostaviš lep grad. Nema lepši grad u Kosovo Prizren. Najveći broj Srba utočišta je našao u bezbednijim srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji, a neki i u centralnoj Srbiji. U četvrtak, negde oko 3 sata, javili su da se pakujemo i da idemo iz sela, žene, deca i stariji ljudi. Pošto majka nije bila tu, ja sam morao s ovim malim detetom da pođem. Spakovali smo se, držali su nas i na 2 sata, do 3 na ulazu u selo, dok nije došla njihova vojska da nas pokupi i odveli su nas u francusku bazu u Novo selo Mađunsko. U četvrtak uveče smo stigli negde oko, ne znam koliko je bilo sati. Smestili su nas tu negde oko 100 i nešto ljudi, žene, deca iz Gojbulje. Deca su mi ostala tamo u Gojbulju, pa su onda i tamo
odveli u Novo Selo Manđinsko. I sad idu u njih? Sad, evo došli su, rekao su za 10 minuta da će da ih debace. Koga? Moji decu. A gde su? Sad evo ovdje su. Ovdje su u Bos? Oni se tako javili, sad da vidimo. Jesi, ja, majko, evo, česti. Ja, ovo je jako teško. U Obiliću je sve ostalo, tamo povratka više nema. I te dve zgrade su bile do juče u žici, ograđene, kao u logoru. Mene su izgorene dve kuće dvospratne, do temelja. Važno da smo mi spasili glavu, u pitanju je. A u buduće, šta će da bude, Bog zna. Ponovo smo u studiju, bilo ovo podsjećanje na 17. mart 2004. godine i odmah na početku kažem, u najavi sam napravila dva lapsusa oko termina nasilje, dakle to nije bilo nasilje, to je bilo etničko čišćenje, ali to nasilje se ustalilo nekako kao termin u javnom govoru kad je u pitanju 17. mart 2004. godine i broj onih koji su ubijeni. No svejedno, ono što znamo jeste da na Kosovu i Metohiji je živjelo 99% Srba nekada, nizam genocida, danas je tamo ostalo veoma malo Srba, a postoje oni koji smatraju da je evo, ove godine, 20 godine od NATO agresije na našu državu, zapravo jeste godina završnog čina odvajanja Kosova i Metohije od Srbije. Da li je to baš tako i da li smo mogli istorijsko, kulturno, duhovno i državno izvorište naše zemlje, naše Srbije, i naše mjesto rođenja da branimo odlučnije, brže, angažovanije, mudrije, hrabrije, pitanje za našeg večerašnjeg gosta, gospodina Nebojša Čovića. Dobroveče i dobro nam došli. I sad je pred vama težak zadatak na sve ovo da odgovorimo, ali da ostanemo u temi 17. marta 2004. godine. Vi ste praktično prvi čovjek u tadašnjoj vladi Srbije, čiji je to resor, Kosovo i Metohija. Da. I gde ste tada bili? Da li ste iznenađeni ovim što se dogodilo? Ja sam tada još uvek, u stvari... Potpredsednik? Pa nisam. Šef koordinacionog? 15. marta 2004. godine dolazi nova vlada sa Vojislavom Koštunicom. Ja ostajem na mestu predsednika koordinacionog centra za Kosovo i Metohiju. Oni su, naravno, birali trenutak i izabrali su trenutak kada je, dajte, to je bilo nekakav prelaz. Ništa nije najavljivalo da će se ne znam šta dogoditi. Naravno, tenzija sa Albancima i njihovim strukturama i s ovim međunarodnim faktorima je non-stop bila prisutna svo vreme. Ja sam počeo tim poslom se bavim negde u avgustu 2001. godine. Pre toga sam od oktobra 2000. godine imao kao potpredsednik vlade i predsednik koordinacionog tela za Kosovo i Metohiju zadatak da rešim njihovu pobunu sa terorističkim i ekstremističkim napadima na prostoru Bujanovca, Preševa, Bujanovca i Medveđe, što smo uspeli da rešimo i tu sam video da možemo da sarađujemo sa međunarodnim faktorom. Nakon toga smo svi, ajde onako možda naivno, ne možda, nego sad sa ove vremenske distance sigurno naivno, pomislili da mi možemo konstruktivno da sarađujemo i u smislu rešavanja problema na prostoru Kosova i Metohije. Verujte mi, oni su isto tražili da nastavimo, ja sam se prihvatio tog posla. Čim smo prešli na prostor Kosova i Metohije, posle nepunih nedelju dana, apsolutno ništa nije bilo isto. Ta konstruktivnost, taj zajednički pristup i tako dalje, vrlo je lako moglo se dođe do zaključka da su potpuno zaštićena vrsta Albanci, teroristi, ekstremisti, ti šumari njihovi iz UČK, ubice, kriminalci. Ali eto, krenuli smo. I neke stvari smo uspeli da postavimo. Zatekli smo srpsku nacionalnu zajednicu u veoma teškoj situaciji na prostoru Kosova. Govorimo o 2001. Govorimo sad o 2001. Razbijenu, naše institucije su postojale, puno ljudi je otišlo, to je sve bilo manje više na papiru.
Onda smo ubrzano krenuli da pravimo institucije, odnosno da ih formalizujemo, da ljudi krenu da rade svoj posao, kako u određenim opštinama gde su se zadržali Srbi. Ja nisam želeo da ispustimo ni jednu opštinu, znači koristili smo onu organizaciju lokalne samouprave koja je zatečena, tako da smo imali opštinske, takozvane opštinske koordinatore za opštine gde nije bilo Srba. Ali isto i tako regionalne ili okružne koordinatore, ima 5 okruga na prostoru Kosova i Metohije, i počeli smo da gradimo tu jednu piramidu. Nismo imali, pa reći ću otvoreno, nismo imali bezbednosne strukture, mada je bilo puno policajaca koji su ostali da žive, ljudi su dole živeli. Vojske nije gotovo bilo, jer ceo prištinski korpus, nažalost, sa svim kompletnim porodicama se iselio. Odnosno, prognan je, da tako kažem. Zadržali smo se na severu, severna Mitrovica je bila vrlo ugrožena, zato što su Albanci pokušavali odmah na brzinu da i tu menjaju etničku strukturu. Kao što znate, univerzitet u Prištini su oni zauzeli. Mi smo uspeli da formiramo univerzitet u Kosovskoj Mitrovici, odnosno univerzitet u Prištini. Cilj formiranja tog univerziteta naravno je da nas bude što više i da dole kroz te studente, sad mislim da ima i oko 10.000 studenta. Krenuli smo, znači, onako dosta aktivno, uz velike probleme sa međunarodnom zajednicom. Oni su već tada pominjali integraciju. Tad je u tom trenutku bio Hekerup, specijalni predstavnik, s kojim smo uspeli da napravimo jedan sporazum krajem 2001. godine, a kako oni uvek funkcionišu, znači nešto vam je šargarepa, nešto vam je štab. Tad u tom periodu su se pripremali izbori. U redu, mi smo prešli preko nečega, možda naivno, jednostavno radite posao za koji nemate iskustva. Pri tome emocije su vrlo visoke kod nas, bombardovali nam, razrušili su nam zemlju, uništili nam sve, stalno prodavali maglu nekakve demokratije. Eto, onako da parafraziram najprostije, eto kad ode Milošević sve će biti drugojačije, što se zapravo i nije dogodilo, i to je sad vremenski direktni pokazatelj da pored toga što jeste on bio problem u nekim stvarima, ali to nije bio ključni problem. E sad, koliko je bilo teško zadržati Kosovsku Mitrovicu, ustaliti univerzitet, kratko, samo da vidimo... I sve naše institucije... Da, samo da vidimo, evo, kratak prilog Kosovske Mitrovice. Ljudi ne znaju da je tamo zapravo bilo stalno stanje rata. Praktično 24 sata. Evo, molim režiju, samo kratak prilog, pa se vraćamo ponovo u studiju. Ne,
vas u studiju, Nebojša Čović, naš gost. Ovo je jedan kratak deo Kosovska Mitrovica i evo nastavljamo. Dakle, u tom trenutku je Mitrovica jedna opština. Sa stalnim tenzijama i pokušajima Albanaca da pređu most i ne samo most. Tamo i Bošnjačka Mohala i tako dalje i pokušajima da se napravi dodatni pritisak na preostale Srbe u severnom delu Kosovske Mitrovice. Tako da smo Mitrovicu branili onoliko koliko smo mogli i mislim da smo uspeli da odbranimo. Naravno, tu ide stalna priča, znate, u njihovim izveštajima nije problem kada ova rulja i banda ovako napada, pali, ruši i razvaljuje sve. Ali u njihovom izveštaju centralni problem bio čuvari mostova. Pa naravno da smo morali da se branimo. Pa ako bude trebalo, opet ćemo da se branimo na neke druge načine. Jer ako vas ne brani onaj koji vam je tamo došao kroz Kumanovski sporazum i uzeo nadležnosti i odgovornosti po rezoluciji 1244 da zaštiti sve građane, da obezbedi mir, red, slobodu kretanja, bez obzira na versku i nacionalnu pripadnost, ako on to ne radi, a oni to nisu radili. Da. A dobro, lepo ste rekli, a ako mi ne branimo Kosovo, u ovom slučaju Kosovsku Mitrovicu, ne znam, zaista onda... A pri tome nam je zabranio da mi sa našim bezbednostnim informacijama možemo da zaštitimo, ja otvoreno kažem, naš deo teritorije. Kad kažem naš, mislim na teritoriju Republike Srbije koje pripada Kosovo i Metohija, koje je sastavni deo po ustavu ove zemlje. Bez obzira na sva iskušenja koja se prolaze i šta se radi. Mi smo uspeli da se konsolidujemo. Tad smo uspeli da napravimo i koaliciju Povratak sa 20 ljudi. Ona je bila sastavljena od predstavnika različitih stranaka tadašnjeg DOS-a. Probali smo da napravimo homogenost u nastupu. Jako je važno jedinstvo Srba. I ta homogenost koja se pravi. Ali, izvinjam se, gospodine Čoviću, dakle, to je ključna stvar. Politika prema Kosovu. Imamo svetsku politiku koja je jedinstvena, imamo srpsku politiku koja nikad nije bila jedinstvena. Ali istina da smo mi takvi. Mi smo uspeli u dobrom delu da napravimo i jedinstvo. Iako su to predstavnici, kažem vam, različitih stranaka. Međutim, posle mesec dana se videlo da tih 20 Srba koji su u koaliciji Povratka, koji su položili zakletvu pred Patrijarhom, u Patrijarši, Pećkoj Patrijarši, da su oni ikebana u parlamentu Kosova. Hekerup, koji je, hajde da kažem, bio jedan od normalnih specijalnih predstavnika, dosta indikativno da nikada specijalni predstavnik nije bio Amerikanac, ali je uvek bio drugi Amerikanac. Kažem, Hekerup, koji je bio normalan, on je preminuo čovek, on je morao da napusti Prištinu krajem januara 2002. godine. I na njegovo mesto dolazi čovek koji je veliko zlo. Pa čak mogu da kažem da njegove radnje se mere i sa zločinima, a to je Mihajlo Štajner, s kojim smo potpisali i od Mitrovice napravili opštinu Južnu Mitrovicu i Severnu Mitrovicu. U Severnoj Mitrovici su opštinske zgrade, sud i tako dalje. I to je sve funkcionisalo. A oni su sve to zvali paralelnim institucijama. Vi se prisetite, kao i gledalci, 89. godine, kada je Srbija s pravom vratila nadležnosti na prostoru svoje autonomne pokrajine koje se zvala Kosovo i Metohija, znači izašla iz jednog protivprirodnog bluda, uzela nadležnosti koje su bile van pameti. Zamislite, autonomna pokrajina Kosovo i Metohija imala nadležnost da može da se meša u odluke Skupštine Srbije, a Skupština Srbije nije imala nadležnost da može u njihove. To govorimo o 80. 89. kada je to rešeno. Ustavom. Oni su, njihovi poslanici su izašli i proglasili nezavisno Kosovo. I ko je napravio paralelne institucije? Sećate se? Pa oni su napravili paralelne institucije. Ja ih pominjem zato što u svakom izveštaju međunarodne zajednice, ovim godišnjim izveštajima, su najveći problem bile srpske takozvane paralelne institucije, srpski čuvari mostova, a nisu bili problem ovi što su permanentno rušili, vršili nasilje, razvaljivali. Ogromno nasilje se dogodilo od dolaska KFOR-a. Evo, vi ste sad prikazali ovde deo kulturne baštine, crkava i ostalih stvari, ali da vam kažem, u periodu 99.
do 17. marta 2004. Znači jun 99. 17. mart uništeno je 15 spomenika kulture u prvoj kategoriji i 23 spomenika u trećoj kategoriji, znači ukupno 38 spomenika. U grupi ugroženih kulturnih dobara spomenika koji su sačuvani do danas još 88 kulturnih dobara i to 31 u prvoj kategoriji i 57 u trećoj kategoriji. A ovo što se dogodilo 17. marta, to je još plus bilo 19 spomenika kulture, 6 u prvoj kategoriji. Šta znači prva kategorija? To su spomenici 14., 15. i 16. veka. Hrišćanski spomenici. Da, e sad, spomenici i 16 svetinja crkava koje nisu kategorisane. Znači, cifra je prešla 140. Da. A šta to znači? Da. To znači brisanje, pokušaj potpuno brisanja jednog naroda. I ovo što se desilo 17. marta 2004. Nije, to je etnocid. To je etnocid. Imaćemo vremena u toku emisije da još pomenemo sve te stvari pa da se osvrnemo i na srpska groblja. Da, da. Ja sam prosto sve to imala, ali onda negde sam shvatila da naši ljudi to, da zapravo mi sve znamo. Pa mi smo radili, verujte mi, koordinacioni centar je postavljen bio kao pandam UNMIK-ovoj organizaciji. Oni 7 stubova, mi 7 stubova. Hoću vam kažem, ali sad priča o Kosovu zaista je sve vremenska. Ona nadilazi, neću biti patetična kad sam rekla, to je naša i prošlost, i naša sadašnjost, i naša budućnost. Nisam sigurno usamljena kad kažem da je Kosovo, ne samo pitanje Sipija, da je ono mnogo čemu i važnije od pitanja Srbije. Jer mi bez Kosova, mi bez Kosova nismo Srbi. Pa tu je osnova našeg postojanja. E sad, da bih shvatila da mi nismo jedina generacija koja ima ove dileme, pripremajući se razgovor sa vama, slučajno sam našla, nisam znala, 1915. godine, Vladimir Gaćinović, mladobosanac, šta piše? Nasilnik je zemlju opustošio, porušio srpske crkve, škole i manastire i upropastio mnoga srpska dobra po varošima i predade ognju sva srpska sela, potkupi na dukate domaće zlikovce i divlje arnaute koji se pocukaše po zemlji i kao gladni vuci da drže u strahu ono sirotinje što još preostade da ugase sveću i za buduće vremena govori o Kosovu i Metohiji. Dakle, to je 1915. Dakle, nešto više od 100 godina. Gotovo svaka generacija Srba je imala ovu dilemu i ovu priču o kojoj mi pričamo možda je sad ona izraženije u smislu što nekako želi da nam se stavi do znanja da je ovo završni čin i da pada zavesa. Doćemo do toga, ali dostanemo 17. marta. Niste mi rekli gde ste vi tad? Evo reći ću vam. Znači, samo dve te kratke rečenice pre toga. Znači, mi smo uspjeli da koliko toliko konsolidujemo Srpsku nacionalnu zajednicu. Čak smo uspjeli da vratimo Srbe ili da počnemo povratak Srba u pojedina sela. Da uradimo dosta posla i na školama, i na zdravstvenim ustanovama, i na rešavanju interno raseljenih, kao i interno raseljenih. Što je najvažnije u stvari. Tako je. Koliko ste u budžetu imali odvojenih para za to, jel se sećate? Pa reći ću vam posle, reći ću vam tačno, posle po godinama, imamo ovde izveštaj, kada se primetilo da se približavamo o kakvoj takvoj konsolidaciji, dogodio se 17. marta. I mi nikakve najave nismo imali, ni od naših službi bezbednosti. Naime, mi smo se više angažovali, bili u jednom trenutku za Preševo i Bujanovac, jer oni su pre, to je sad 12. mart 2003. ali nekih mjesec dana pre 12. marta 2003. pre ubistva premijera, oni su bili planirali napade na Preševo i Bujanovac da isceniraju raznorazne već viđene njihove manipulativne akcije koje su pravili i to smo uspjeli da sprečimo. I tu smo dobili jedan deo informacije od međunarodnih bezbednostnih struktura. Za 17. marta ništa nismo dobili. Te kasnije smo vidjeli da su oni bili potpuno upoznati. Tako da ja sad kad gledam ovih dana, čini mi se da je pod parol KFOR-a i neki italijanski oficir, koji kaže da nema nikakve informacije o tome da
postoji možda varijanta upada u Trepču, ja mu baš ništa ne verujem. A recite mi, gospodine Čoviću... Tog 17. marta ja sam u Beogradu... Izvinjam se, znao pre toga. Kad kažete uspeli ste u Bujanovac, Preševa, Medveđa, zahvaljujući kome ili čemu? Koje su to jedinice naše, šta, vojske, policije, mislim? Ja sam koristio jedinice naše vojske. Dobro. Koristio jedinice policije. Jedno vreme nam je bilo zabranjeno da u kopnenoj, takozvanoj kopnenoj zoni bezbednosti, a to vam je od administrativne linije, unutar centralne Srbije 5 km, ne smete da uđete sa dugim cevima i ne smete da uđete sa vojskom. Znači, bila je policija samo. A vazdušno, od administrativne linije, 25 km, takozvana vazdušna zona bezbednosti, u kojoj nije smela se pojaviti ni jedna naša letilica. U početku smo imali velike probleme. Naime, dogodio se 5. oktobar, znamo sve šta se događalo, policija u jednom trenutku stupila u opravdani štrajk, jer uslovi pod kojima je naša policija bila razmeštena na prostoru uz administrativnu liniju, a naročito u ovoj zoni Preševo, Bujanovac i Medveđa, nisu bili ljudski uslovi. Tad smo izgubili visinske tačke, ali smo to posle vratili, krenuli, napravili plan, program, seli sa ambasadorima ovdje, njima objasnili kako mora se radi, oni su insistirali da mi prezentiramo taj plan i program za mirno rešavanje krize na jugu centralne Srbije, tačnije na prostoru ove tri opštine, u NATO kvarteru, u Briselu. I otišli smo, znači, ja sam vodio delegaciju, sa mnom je bio general Ninoslav Krstić ispred vojske Jugoslavije i bio je general ispred policije Goran Radosavljević, zvani Guri. Da li je tačno da su i SO jedinice učestvovali dole? Evo sad ću vam reći. Znači, kada smo krenuli u te operativne akcije, mi smo taj ceo prostor podelili u zone. U početku smo imali probleme zato što mi njih potisnemo, oni pobegnu na Kosovo. A administrativnu liniju sa Kosovom i Metohijom čuva KFOR. Pa pošto ja ipak sam inženjer i baš ne može da me prave tako ili onako smešnim, ja sam onda zatražio da hitno sednemo i da se dogovorimo. Ako oni misle da ih puštaju, ja ću ih juriti i tamo. Pa šta bude, bude. NATO, NATO. Mislim, svi NATO, NATO. Pa dobro, pa šta NATO? Na kraju krajeva i američka sila. Pa nije baš to sila koja nigde nije izgubila rat. Ja ne znam koju je dobila. Kada je napadala ovako brutalno narode. Da ne pričam Vijetnam, pa Sirija, Irak i tako dalje. Najzad smo se dogovorili, oni su zatvorili administrativnu liniju Rajfešusom. Mi smo u tim operacijama koristili specijalne jedinice i SAJ i JSO, ali nigde nismo napravili ni jedan prekršaj. Iako su probali da nam isceniraju masu prekršaja u smislu, znate one priče, prekomerne upotrebe sile. Ono što je veliko iskušenje, verujte mi, to je kada vam, na primer, snajperista koji se nalazi u Velikom Trnovcu podigne krov i pretežno domestimično, to je stranac i to plaćeni stranac. Stranac, posle smo ih i pohvatali, ubije, podigne se iznad krova, ubije vam vojnika, vi treba zadržite vojnu formaciju ili ubije policajca. To vas pitam, zato što postoje neki koji smatraju... Ako i gađate tamo, onda vam dođe BBC, CNN i slika vas. Pošto smo i tu lekciju naučili, ja sam tražio da oni budu stalno sa nama, i CNN, i BBC, i RTS, i naši mediji, ali da budu i predstavnici NATO snaga, njihovi oficiri. Tako da nisu mogli da manipulišu u tom delu. Da, postoje oni koji smatraju da je ta JSO koju sam pomenula zapravo bila najobučenija jedinica za tu vrstu zadataka na Balkanu i da je sigurno tu bilo raznih propusta i svega i svačega, ali je šteta što ona više ne postoji. E sad, paralelno... Da vam iskreno kažem, mislim, JSO je specijalna jedinica, kao što je i 63. padobranska. Znate, kada upotrebljavate takve jedinice, pa, mislim, koja specijalna, šta je SAS? Šta je SAS? Šta su foke? I ova vežba sa fokama, verovatno su foke tu zbog vežbe, a dobro i ćerka Trumpova je tu. Da. Znači, nisu specijalci nigde meka jedinica. I nije to... I svaka država ima. Pa naravno, i zna se kada se upotrebljava. Ali ja vam garantujem da nigde
nismo prešli granicu prekomerne upotrebe sile. Mi smo imali posmatrača, to je holandski oficir Peter Veit, koji je bio sa nama svo vreme, ali nije smeo da laže, pošto oni vole da lažu. I kako nije smeo da laže? Kod vas, kod drugih je lago. Nije smeo da laže zato što smo imali izveštaje, a i mi smo imali komunikaciju direktno sa NATO-om. Tad je bio Robertson, generalni sekretar, imali smo direktnu komunikaciju i nekoliko puta smo i mi davali izveštaje i u NATO-u i u Savetu bezbednosti. Ja sam prvi posle tih agresija i brutalnog NATO napada koji je otišao gore sa našim oficirima u našim uniformama. U NATO kvoter gde su bili ministri odbrane svih ovih zemalja, plan je jednoglasno usvojen posle nekih 6 sati rasprave. Pravo da vam kažem, očekivao sam da će imati normalan ljudski pristup i kada budemo prešli na prostor Kosova i Metohije. Ne. Ne. Dobro. Zašto se dogodio 17. mart? Prvo, oni uvek prave problem i pritisak dobro procenjujući datum. Ja neću da procenjujem Albance, ali ne mislim da oni imaju toliku intelektualnu elitu koja zna u tim specijalnim operacijama da proceni trenutak, akciju, intenzitet akcije, mesta, pozicije itd. To su im radili ovi. I to je bio taj međuprostor vlada? Kada smo taman, da, to je bio taj međuprostor, kada smo taman počeli da pravimo konsolidaciju, oni su naleteli, pa to je sve tipovano paljeno. Svako selo koje smo novo napravili, da smo vratili, počeli da vraćamo ljude, su zapalili. Već kulturna baština, razumete, pa to je pokušaj brisanja svih sećanja da smo mi kao narod ikada postojali na prostoru Kosova i Metohije. Da, to je, da. To oni permanentno rade već godine, od 1690. Od prve rekli, naše da. Seobe, posle austrijsko-turskog velikog rata, kada im je pukla granica zbog Turaka, oni su jurnuli sa svojim plemenima dole. I koga su napali? Pa napravili su hrišćane. I sad vam napravim još jedno poređenje. Znate, Al-Qaida, pa ISIS, ma nisu se oni sami smislili. Da, oni koji su ih napravili, a to su Amerikanci, napravili su ih iz geopolitičkih razloga. Tada su bili borci za slobodu. Kada su se oteli kontroli, postavili su terorističke organizacije. Kod nas je inverzan proces. Ovi su bili teroristi, pa su ih prepakovali u borce za slobodu. Ali šta je slično? Šta je ISIS radio? Šta je Al-Qaida radila sa kulturnom baštinom? Nije uništavala. Potpuno isto, da, Palmira. Palmira zbog koje su mnogi plakali kad su videli kako se ruši. Tako je. A šta se događa u srcu Evrope? Jer je to moguće. Pa isti je princip UČK, zapravo je UČK je ono što će kasnije biti ISIS. I način njihovog delovanja na Kosovu. Samo vam kažem, inverzno je. Ovi su se otrgli, možda su ovi sad na putu s ovim Haradinajčićima, Tačijima i ostalima, pošto više izgleda ne slušaju nikog. Ali ja mislim da je ovo sinhronizowana neposlušnost ili dogovorena neposlušnost, u smislu da li ukidaju takse ili ne ukidaju takse. To ćemo do tog pitanja. Maske će da, pasti, da, do samo tog nam pitanja. Je potrebno vreme da. I strpljenje da mi ne uletimo u provokaciju. Da ne zaboravim. Dva pitanja. Sad kad govorite njihov odnos, Kušner, on je 11. augusta 1999. za Hašima Tačija, dakle u jeku nasilja šiptarskih divljanja, rekao da je Tači pristalica multipartijske i multietničke demokratije. To sad apropo njihovog odnosa prema nama. No, ali, lično, super je multietničko kad vi oterate predstavnike jedne etničke zajednice, to je srpska, proterate ih na najbrutalniji, najgrozniji način preko 200.000 i vi ste za multietničko. I Tači je za multietničko. I dobro, ajde neke tad priča to. A gde smo danas? Posle 20 godina. Čime je Tači pokazao da je on za multietničko? I Haradina i ove druge šukrije njihove, ti komandanti i ostalo. Ja sam imao direktne susrete sa komandantima. I na jugu Srbije, Čevćet, Musliju, mi smo ih doveli u red, sve. Na ovaj ili onaj način. Po zakonu. Čevćet, Musliju, šta si ti po zanimanju? Sam napumpan mali, kaže, ja sam automehaničar. Onaj Ridvan Ćezimi, što je poginuo, nesretno, kapetan Leši, šta si ti po zanimanju? Ja sam krojač. To su komandanti koji hoće u pregovorima, insistiraju se vide sa našim oficirima, našim generalima, da oni pregovaraju.
Razumete? Da. Pa ja pitam ovog, što ne ideš popravlja škola? Pa on kaže, ne mogu ja zaradim samo 200-300 maraka mesečno, pa ovo mi je bolje, ja kaže, napravim blokadu puta, uzmem, imam tarifu za običan automobil je 200 maraka, 500 maraka je za laki kamion, 700 maraka je šleper, mi 30.000 maraka imamo dnevno, podelimo ovim klincima koji su mu vojska, i to je isto problem, pazite, 20 godina, oni mladi ljudi, Albanci i Albanke koji se rađaju na Kosovu, čime se oni pune u glavi? Mržnjom. Prema kome najvećom mržnjom? Pa prema Srbima. Da, to su ankete pokazuju. I mi kažemo sada normalizacija odnosa. Da, to oni kažu... Interesantna terminologija, da? Da, samo ne znam šta je za njih... Mislim, normalizacija je prelazak iz nenormalnog u normalno stanje. E sad, šta je za njih normalno i šta je za nas normalno? Tu se razlikuju, za nas je normalno da je to deo naše države, da. A zašto ste onda, kad je sve tako, pustili se one šiptarske teroriste iz zatvora, uključujući i braću Mazreku, a pritom nije tražen reciprocitet da se za te puštene teroriste koji su osuđeni pravosnažnim odlukama naše države, da vidimo šta je sa Srbima. Naravno, to nije bila samo moja odluka, ali... Ne kažem vama, nego na vladu, mislim, da. Ne bežim ja od toga. Imajući u vidu da sam i ja bio tad u vladi, naravno, delim i odgovornosti za dobro i za loše. Kako je to bilo? Mi smo, po pitanju reciprociteta, sve Srbe koji su bili u zatvorima dole na Kosovu smo mi izvadili iz zatvora. Ali mi nismo imali više od 60 Srba. Ovde je bilo u zatvorima negde oko 2000 Albanaca. Dogovoreno je, pošto su nam Amerikanci seli na glavu, a i Brisel, naravno, jer to su njihovi partneri, da mi moramo da vidimo šta ćemo sa tim ljudima, i bili su ti predlozi. Onda je napravljena zajednička pravna komisija sačinjena od advokata i naših i međunarodnih, koja je imala zadatak i naravno ovih službi bezbednosti i naših i međunarodnih, da pregleda sve te predmete. Predmeti su podeljeni u tri grupe. Sada budemo otvoreni. Prva grupa je imala predmete koji ništa nisu davali. Druga grupa je imala predmete gde su bili potpuni zločinci, kao braća Mazreku. Tako da kada oni kažu i stalno pričaju, opet u ovom izveštaju, videli ste u trećem, četvrtom pasusu State Departmenta, braća Bitići. A nigde nema braća Mazreku. Braća Mazreku su evidentni zločinci. Za drugu grupu je dogovoreno, pošto su završeni sudski procesi, pravosnažne presude, da idu u zatvor i da se svakih mesec dana izveštava. Treća grupa je grupa gde još nisu završeni sudski procesi, da se ti procesi završi dole i da se zajednički uradi. I to je urađeno sa specijalnim predstavnikom Mihajlom Štajnerom. Zato sam vam rekao da je on jedan od zlih ili zločinačkih. Sve smo to potpisali, uradili, sproveli. On je tog istog dana kad su došli u Prištinu napravio feštu u Prištini i postao junak za Albance. Međunarodna zajednica je to osuđivala od njihovih osuda. On je odmah pustio te Mazrekuje i ostale. Neki od njih su posle nezgodno stali, po neki od njih. Izabrali nezgodan put i nezgodno stali na jugu centralne Srbije. A po neki od njih su imali loše puteve i u Makedoniji. Da. Razumem da je u to vreme vlada... Evo, to je ključni razlog. Mi smo napravili ogroman takođe pritisak. To znaju ljudi ovi iz udruženja nestalih i kidnapovnih. Dali smo sve lokacije za potencijalne tajne zatvore kojih je bilo na Kosovu. Dali smo sve lokacije za masovne grobnice. I da se nešto razumemo, mi smo sve masovne grobnice na prostoru centralne Srbije otvorili, izvršili identifikaciju DNK i vratili posmrtne ostatke. Oni nisu ni jednu. Ni jedan tajni zatvor. Carli Del Ponte nisu dali ni da pregleda ni Kuks, ni taj gornji deo Albanije, Kuks, Tropoju, gde su bili rudnici. Tad smo već gađali žutu kuću i objasnili. Kušner se smeo na to. Kušner je isto jedan cinik. Da, i dobro je Kušner i Rada Trajković. Mislim, nek se ljute, baš me briga koliko hoće, on spada u grupu američkih podlica.
u sprovođenju najbrutalnijih radnji prema srpskoj nacionalnoj zajednici. Oni su te radnje opravdavali time da, znate, Albanci su dugo godina bili pod represijom Srba, pa evo, aj sad malo da ih pustimo da oni malo o Srbima naprave neku drugu računicu. Ajde, budemo samo kritični. Malo pre smo rekli da, kad je u pitanju Kosovo, da se oslikavaju dve politike. Svetska srpska, svetska je jedinstvena. E sad srpska. Da, Kušner, s njim u društvu je bila Rada Trajković. Na pitanju Žute kuće, kad se on smeo, nije ništa rekla. Ja sam s njim imao saradnju nepunih mesec dana, dva viđenja. I sve mi je bilo. Hoću nešto drugo da vam kažem. Rekli ste da je postojalo u jednom trenutku neko političko jedinstvo oko rešavanja pitanja Kosova i Metohije. Kada se to na neki način moglo videti, onda su krenuli medijski napadi. Dakle, demonizacija svih onih koji imaju bilo kakve veze sa Kosovom pod naslovom demokratska pljačka. I mislim da se ta matrica i danas drži. Patriotska, izvinjavam se. Dakle, svi oni koji na bilo koji način žele nešto da urade na Kosovu, na ovaj ili onaj način, vežu se za kriminal. I, naravno, obični ljudi koji nisu involvirani u sve te finese i priče, zapravo ne razumeju dublji smisao. Dublji smisao je nemojte ništa da radite na prostoru Kosova i Metohije. Jer sve što radite, to je pljačka. Da, da. E sad, slično se i danas u tom smislu dešava svi oni koji noveli onaj način. Prvo, uvek smo imali raskrsnice. Eto, ta raskrsnica u novembru 2001. Izvinjavam se, da, to su mediji koji drže stranci. To je isto važno da se kaže. Ma i mediji i nevladine organizacije. Da, i nevladine organizacije kao njegovi punktovi. Pojedine, naravno, ne sve. Znači, novembar 2001. godine, da li izaći ili ne izaći na izbore? Pa smo se tu podelili, pa je onda njegova svetost pokojni patrijar Pavle podržao ipak izlazak na izbore. A kasnije i Ustav. To je, a kasnije i Ustav. Ali to je, to vam je politički manevar. U tom trenutku, znate šta, ja ne znam ko toliko naivan može da bude i da jednostavno ne poznaje problematiku. Neće i ne može se Kosovo rešiti za jedan dan, za jednu nedelju, mesec, godinu. To je problem vrlo kompleksan koji će dugo još trajati. Svi koji misle da mogu da ga preseku odmah, greše. E sad, ono što je naša greška i tada, a i sada, to je, znate, menjaju se vlasti, menjaju se pozicije. Vi sad krećete, mi moramo da napravimo elementarno jedinstvo između pozicije i opozicije kada je problem Kosova i Metohije u pitanju. To je nemoguće jer stranci... Ako ja krenem da ga rešavam, onda ovi kažu izdajnik. Eto, bio si u Briselu, NATO plaćenik, NATO ovaj, NATO onaj. Promeni se struktura, sad krenu neki drugi, pa pogledajte, pa nije se promenio mnogo vokabulara, ili da? Pa nije, pa ja vas... A onda vam nameste nevladine organizacije, onda vam snime razne filmove, onda vam nađu raznorazne krovare. Mi smo dali izveštaj za svaki utrošeni dinar, vratili smo jako puno ljudi, tačno koliko smo svake godine imali para, a dalje neko nešto uzeo. Ali to je naj... I to direktno pravdamo. E onda nađete, da bi to sve instrumentalizovali, pored medija, onda nađete i u nekim pravosudnim organima ljude i onda vi pomislite da su to baš visokomoralni ljudi. I kad krenete da analizirate te ljude, onda vidite... I proučite malo, ali malo više, pošto se ja time bavim sticajem okolnosti, jer mi tako jedu dušu, onda vidite zapravo kako neko ko je ekstremno nemoralan može da radi taj posao koji je visoko moralan. Onda vidite biografiju, kako je postao, s kakvom prosječnom ocenom je, ajde, možda nije ni bitno, je završio, kakav mu je bila karijera, komu se penjao na glavu, kome se on penjao na glavu da bi napravio karijeru, koliki je stepen kriminalizovanja svega toga, koliki je stepen nepotizma u svemu tome. I pravljenje jedne mreže. Ali, ajde da ne pričamo o tome, malo pre ste me pitali koliko smo para potrošili, evo reći ću vam. Koliko je iz budžete, jer ako ste... Po tome se vidi zapravo odnos države, ako zaista želi povratak... Po godinama. Od 2. augusta do 31.12.2001. smo potrošili 3.904.000 evra.
Od 1. januara do 31.12.2002. 17.139.000 evra. Od 1. januara do 31.12.2003. još 33,5 miliona evra. I od 1. januara do 29.2.2004. još 7.125.000. Ukupno 61.700.000 evra, ne računajući plate, znači u ovome nisu bile plate, pošto su pojedine plate za one ljude koji su dole radili plaćala ministarstva, ali u ovome i socijala, i kosovski dodatak, i sve što je infrastrukturno urađeno. Mi smo za skoro sve institucije na severu napravili nove objekte, i za sud, i za RGZO, i za klinički centar, kompletno nov univerzitet, studentske domove, a pravo da vam kažem, negde samo u Kosovskoj Mitrovici smo otkupili preko 220 objekata za rešavanje problema interno raseljenih lica. Napravili nekoliko lamela i započeli nešto što je trebalo dalje da se radi, ali 17. mart je izbio i nije uspelo da se... Dobro, to govori da je postojala... A onda vam naprave konstrukciju da po sistemu, pa kao i sad što se pokušava, da sve što se daje na Kosovo, to je dole je mračna, siva zona, to je rupa. Jeste, ali ko to radi? Ja stalno hoću da dođem do toga odgovora. Međunarodni faktor. Pa to vas pitam. On diskredituje sve napore ili pokušava da diskredituje sve napore koje činimo kao vlast. Naravno, tu mu se priključuju i određene političke strukture. Ja ću iskreno reći da ne ispada, znate, sad se ja ulizujem ovako ili onako. Ja ću svakoga ko je na vlasti i u politici uvek podržati kada svoju funkciju, kad je Kosovo i Metohija, sad pričamo o tome, u pitanju, postavlja tako da sa puno snage i energije maksimalno angažovano i promišljeno rešava probleme. Što mislim da u ovom trenutku i od 2012. radi Aleksandar Vučić. Sad je druga stvar kako ga pratimo i koliko ga pratimo. Drugo, to nije posao da vi svaki dan možete dajete izveštaje, razumete me? Mi imamo sudar na prostoru Kosova i Metohije sa svim mogućim i znanim i neznanim tajnim službama, koje su nam i ovde ušle u džigericu. Znate, pod homogenizacijom naših zakona sa Evropskom unijom, vi često dobijete puno stručnjaka u ministarstvima. Stručnjaka. Jer treba dalje da objašnjamo? Ne treba. A ovi su gledalci involvirani u te finese i te začkoljice. Još nešto bih morao da vam kažem. Evo, gledao sam, pravio sam danas poređenje, spremajući se za emisiju. Gledao sam izveštaj ovaj na koji smo mi medijski javno reagovali sa onako, dosta pozitivno, jel? Za 2018. godinu sedi Amerikanaca. I poredio sam ga sa 2017. godinu. Znate, u 2017. godini taj izveštaj o stanju ljudskih prava je bio sa tim evidentnim višegodišnjim licemernim pristupom njihovim, iako je on davao opšte informacije o problemu sa povratkom raseljenih, vraćanju uzurpirane imovine i tako dalje, ali on, na primjer, kaže kod povratka, on pominje taj u 2017. pominje tešku situaciju za povratak Aškalija, Egipćana, Roma, što je tačno, ali Srba nema. Kao da su se svi vratili. To je u 2017. Onda stalno apostrofira da je najveći problem povratka imovine, zapravo problem koji Albanci imaju u Severnoj Mitrovici, a ne koji imaju u Srbiji. To je 2017. Ja vas nisam zato slučajno pitala u vaše vreme, jer ja smatram da je to... U vaše vreme su mnogi prodali kuće dole na Severu Mitrovice, Albanci. Niko ih nije tu popušio. To je u stvari nešto što najmanje odgovara međunarodnoj zajednici. Ali vidite, oni šta kažu. U 2018. kod povraćaja imovine, Amerikanci prvi put potvrđuju da 96% zahteva za vraćanje te uzurpirane imovine se odnosi, i sad koriste dugo godina zabranjenu reč, na imovinu Srba. Oni nikako nisu hteli da izgovore ko je najugroženiji, razumete? Da im se partner ne bi naljutio, pa onda im zapali tamo automobile po Prištini i tako dalje i tako dalje. Ovo je blagi, po meni ovaj izveštaj novi je blagi pozitivni zaokret, treba da pratimo,
jel oni i dalje pominju imovinu Albanaca u Severnoj Mitrovici i na severu, nema sad čuvara mostova, nema sad srpskih paralelnih institucija, elem, ali to je sve vezano, razumete? Povratak izbjeglica, dakle, upravo zbog toga sam vas pitala, jer se na osnovu toga zapravo vidi ideja, želja i strategija države kad je u pitanju taj deo teritorije. Ma te izveštaje spremaju ove rezidentne ambasade, a oni jednostavno taj narativ teško izbacuju, narativ, da stalno kukaju za Albance. To 17. marta, mislim, šta radi naša vojska 2004. A mi smo dole. Mi smo dole prisutni uz administrativnu liniju i naša vojska i naša policija. Je li bilo ono pokušaja nešto da se pokrene, da se nešto uradi? Imali smo razmišljenja. Konkretno, ja sam 17. marta u večernjim satima uzeo moje obezbeđenje sa još jedno 30-ak ljudi. Promenili smo identitet i prešli smo na prostor Kosova i Metohije preko dole Medveđa pa na Novo Brdo, pa smo probili na Gračanicu i uspeli da stignemo u manastir Gračanicu. I mislim da je to bio značajan moment jer bi oni zapalili Gračanicu. Kada smo stigli, ja sam pozvao komandanta Kvora i zahtevao da se hitno vidimo. On je rekao da ne možemo da se vidimo, kako on sad ne može dođe u Beograd, jer ima posla dole, a ja eto ne mogu da dođem tu. Ja sam rekao, generale, vidi, ja nisam dalje od vas nego nekih možda 20 minuta, pola sata. Evo, gledamo ovde kroz prozor kako švedski kontingent teško uspeva da odbrani od ovih nasilnika kapije Gračanice. Čak su ih ovi šutirali nogom u zadnjicu, vatali za uši i tako dalje. On se zaprepastio odakle sam ja tu i naravno to sam mu rekao, bude li provaljena kapija Gračanice, otvorit ćemo vatru. Jer smo bili na oružju. Čekajte, ministar vojni, ko je tad bio? Šta on radi, gde? Joj, ko je bio tad ministar vojni, ne znam. Ne usatim, da li bio Zoran Živković? Ne, Zoran Živković je predsednik. Boris Tadić. U stvari, pa ne znam ko to je, Koštuničina vlada. Ko je bio ministar? Ne znam. Sjetit ćemo se. Ajde vidimo prilog. I naravno moja komunikacija sa predsjednikom vlade, sa Koštunicom, je bila da jedinice treba da podignu borbenu gotovost. Znaš šta mi je on rekao, pa dobro da podignem, ali ne misliš valjda da... Ja nikada to nisam isključio, verujte mi. Možda to izgleda iracionalno. Možda to izgleda sada pumpanje mišića, ovde sediš u Beogradu. Ali ja nisam sedeo u Beogradu. Ja sam 4 godine proveo dole. Među njima, sa vrlo ugroženom bezbednošću i tako dalje. Imam raznih događaja i svega. Nisam čovjek koji se plaši NATO-a. Služio sam armiju. I onda se čudite što su vas napadali. Pa nek me napadaju, ali razumete, ne mogu da žmurim pred istinu. Evo, napravit ćemo kratko. Oni kažu za 3 dece. Odmah smo znali da to nije istina. Ali šta kažu za našu decu u Goraždevcu? Ko je ubio tu decu u Goraždevcu? Na Bistrici. Ko je odgovarao? To im je sad opet u izveštaju. Jer vi mislite tako da normalizujete odnose, da vi mene svaki dan kinjite, da mi ne date slobodu kretanja, da me na sitno, a i na krupno ugrožavate, da mi palite spomenike, groblja, da mi ne date egzistenciju da radim i onda mi kažete, ajde sad finalno normalizujemo odnose. Pa kako da normalizujemo odnose? Pa nije stvar samo u teritoriji, razumete? Samo u nekom prostoru. Drugo, šta je sa naših 200.000 ljudi? Šta je sa njihovom imovinom? Šta je sa imovinom Srpske pravoslavne crkve? Oni su u masi slučajeva, razumete, srušili našu crkvu baš tog 17. marta. Napravili park i u parku napravili, čuj molim te, OVK spomenik. Ali, htela sam, evo, pogledat ću vam prilog, dokaz. Za to sve postoje, izvinite, ovde podaci. Mi smo svuda vodili evidenciju, nama će evidencije i analize, verujte mi, za vreme koje dolazi, biti jako potrebne da pokažemo i ovima koliko su oni para potrošili i šta su oni zapravo uradili. Jer ne zaboravite, vi ste u periodu 2008. kad su proglasili nezavisnost, imali 4 godine, promatrane, posmatrane nesavisnosti. Pa šta su posmatrali? Znači, sve smo evidentirali, ja ću vam ostaviti ove knjige i mislim da je to jako važno da srpska država i srpske institucije se tim poslom bave sistematski.
i ne isključuju ni jednu moguću mogućnost. Ja nisam za rat. Niko nije za rat. Ali isto tako nisam ni za političke floskule, pravo da vam kažem. Da. Doći ono političkih floskula, ali za mene je utisak, što ne možda se setimo koji je bio ministar vojni, i u stvari to je... Da, ali to je u stvari sad jedna strašna opomena političarima. Koliko zapravo ne možda se setimo ko je bio. Znam da je bio unutra u vladi Labus i Dinkić. Ne, ajde pogledamo prilog. Hvala da ne širim temu, da? Da pogledamo mi prilog, a vezano upravo za odnos umnika koje je zapravo Srbe sa prostora Kosova i Metohije tog 17. marta protera. Ma znam ko je bio. Evo, pogledam. Da vidimo prilog, pa ćemo... 17. su ne poterali iz kuće. Umnik policija, koja je dolazila 2-3 put da ne tera iz kuće, mi nismo hteli, ali na kraju smo morali pod pritiskom umnik policije da izađemo iz sela. Mi nismo imali pritisak, da vam kažem, od Šiptara. Ne. Sterali me umnik policije. I vidi, kaže, za 2-3 dana će se vratiti. Vas, nema vraćanja, nema ništa. Nismo hteli da napustimo selo. Selo, tu sam rođen, tu mi je deda, tu je paradeda, tu svi moji. Kako da napustim svoju kuću koju sam tu stekao i porodicu i sve živo. I imanje imam, 4,5 hektara zemlje i te stvari. Kako da napustiš? Ponovo smo u studiju. Konačno smo se setili koji je bio ministar vojni. Gospodin Davinić. Da, pa to je strašna činjenica kad ne možda se setimo. Imamo, nažalost, ne znam kako nam je iscurilo vreme. Nekoliko stvari, ali morat ćete kratko. Kad smo kod fora, kako se ko držao? Kratko. Francuzi korektno, Italijani super korektno, Španci ekstra korektno, Nemci posmatrači, dok se pale Malac, Siri po Prizrenu i ostalom. Britanci posmatrači uz osmeh, Amerikanci vrlo kruto tamo gde su hteli da reaguju. Jedini autoritet u odnosu na Albance. Kosovo, preambula, odnosno ustav, izvinjavam se, ne mogu da se odlepim od Kosova. Preambula koja se nalazi u našem ustavu, ustavu koji je usaglasnost crkve radila. Bilo je drugačijih mišljenja. Znate, nama je promenjen pristup i svi ovi projekti dolaskom vlade Vojislava Koštunice. Malo su drugačije pristupe imali. Iako je Koštunica do tada radio... Jeste se vi zalagali za tu preambulu? Iako je Koštunica do tada radio na ovim programima. Dinkić i Labus su imali neke druge ideje, pa onda i Vuk Drašković.
I onda je promenjena koncepcija, onda se opet otišlo ka Beču, razgovori, krenulo je da se radi ustav i u startu, u preambuli ustava, nigde u ustavu, nigde nije bilo rečeno eksplicitno šta je Kosovo i Metohija. I naše insistiranje, i moje direktno insistiranje, i nezgodni razgovori i sa Vojislavom Koštunicom, koji je bio na mojoj strani, ali znate, morate čuvati koalicije u vladama, na kraju je prelomio i uspeli smo da izvršimo pritisak da u preambuli ustava stoji šta je Kosovo i Metohija. Znate, ja sad puno gledam ovih posljednjih i meseci i dana i godina. Neki ljudi dosta neodgovorno pričaju i svoje pozicije dižu u nebesa. U smislu da su nešto radili, a nisu radili. Ok, i to mogu da razumem ljudski i tako dalje. Ja se ponosim time što smo uspeli da u preambuli stoji ustava. Ko je uništio? Da li će se on menjati? To je sad nova procedura, pa će se videti i pričati. Da, da. Ko je uništio akcioni plan po vašem mišljenju za Kosovo, koji je vlada Vojislava Koštunice imala? Ja znam što piše u Wikileaksu, ali neću da kažem. Pa kažite što piše u Wikileaksu. Jeste našli negde mene u Wikileaksu? Ne, kažu da je Vuk Jeremić najzaslužniji. Wikileaks piše. Da je on direktno odgovoran za... Na stranu pozicija opozicija, da vam kažem. Ima nas sposobnih i manje sposobnih. Ima nas i nesposobnih. Ali nekako ljudski, mnogi vole da prigrabe funkciju koju ne mogu da rade kvalitetno. To što je rađeno od 2004. godine, a tačnije tamo od 2008. pa nadalje, mislim da su radili nedorasli ljudi u smislu pristupa rešavanja problema na Kosovu i Metohiji. I to su potpuno pogrešni potezi da vi zategnete na Skupštini Ujedinjenih nacija, pa ubedite države, pa onda povlačite deklaraciju, pa onda vam ljudi kažu ko ste vi, šta ste vi, pa onda idete pred Međunarodni sud u Hagu sa bezveznim pitanjem. Akcija u redu, ali pitanje loše, a onda licemerne priče. Dobro, ali jedno pričate u Vašingtonu, drugo pričate u Beogradu i tako dalje. Amerikanci kažu, koji su bili protiv akcionog plana, da su zahvaljujući pomenuti malo pre ovim iz G17 i Vuku Jeremiću koji se najviše angažovao da je akcioni plan vlade Vojislava Koštunice propao. E sad... To što kažu Amerikanci, tačno kažu. 2008. Ja ubrzavam, mislim. 2008. proglašenje nezavisnosti. Mi smo onda povlačili ambasadore pa ih vraćali. Znači, ljudi su nekako razumeli da je to sve bilo salonski. Ja sam sad tražio razgovor sa Koštunicom na nekih 7 do 10 dana. Nisam bio u vlasti, ja sam izašao iz politike 2007. 7 ili 10 dana pred proglašenje nezavisnosti. Sreli smo se, moj predlog je bio, a pre toga sam imao prilike da razgovaram sa Dodikom, Miletom, i da ga pitam direktno, hoćeš proglasiš nezavisnost Republike Srpske? Ako proglase nezavisnost Kosova i Metohije. On je rekao, hoću. Sigurno, sigurno, dugo je trajao razgovor. Ja sam to preneo Koštunici i rekao mu direktno. Oni su napravili drugu procenu. U smislu, ja mislim da to bio pravi odgovor, verujte. Verujem. I to bi zaustavilo mnoge druge procese, mada moram da kažem da sad Kosovo, pozicija sad Kosova i Metohije, njihova nezavisnost je u slobodnom padu. I zato tolika nervoza i zato toliki... To je jasno. Sa ovim pritiskom i ubrzanjem, te završite do kraja prošle godine, te završite ove godine, te dajte da nas potpuno zbrišu i poniže na jubile ili 20 godina od ludila milosrdnog ovog njihovog Srbi kažu. Da li je taj Moleban bio odraz naše nemoći u tom trenutku? Pa ja ne kažem da je on nepotreban bio, ali on ništa nije doneo. Kao što ni paljenje ambasada, ni džamija, ništa nije donao. Čak je bio autogo. Ovo su konkretni potezi s kojima se susreće jedan narod. Da li je to bila prilika da kažemo zemljama Evropske unije, u redu proglasili ste nezavisnost, više tu logičku besmislicu i političku nećemo da koristimo, da Evropska unija nema alternativu, mi ne želimo Evropsku uniju. Da li je to bio trenutak kad smo mogli da kažemo Zapadu ili Kosovo, odnosno ili Albanci ili Srbi, birajte? Ma, da vam kažem nešto, oni nas, ako hoće u Evropsku uniju, treba da nas prihvate ovakve kakvi smo.
Ne, ovo delo je suicidno. A ne da je Evropska unija stalno šargarepa. Istrošila im se sada šargarepa i ja nikada ne bi pristao na varijantu trgovine. Ulazim u Evropsku uniju, a treba da dam Kosovo. Ma šta se pričalo, znate, vi sad imate priče, ako se Srbija ne odrekne Kosova, neće moći da ide napred, neće, možda je sve to tačno, ali hajde da sedemo da izračunamo da li je baš sve to tačno. Znate, ako nemate dušu, onda je pitanje i perspektive vašeg života. Pripremajući se za razgovor s nama, evo, bit ću korektna, politički korektna, pa neću reći ime tog političara iz tog vremena koji je rekao, vezano za sve to što se dešavalo na prostoru Kosova i Metohije, za Amerikance neke njihove odluke su bile pogrešne. Dakle, samo neke, i on će to njima javno reći, neke odluke. Ja mislim da su sve odluke bile pogrešne od 90. godine. Oni su pogrešne, oni su ih dogovorili. Dobro, a zašto naši političari... Smišljeno geopolitički radili protiv Srbije. Da, kompletna politika je katastrofalna. Ali dobro, zašto to rade naši političari? Da vam kažem, ja mislim da je to neki šef CIA napisao da je problem celog regiona izražen u slabim liderima. U kom smislu slabim liderima? Da ne sme da donese odluku dok ne pozove Vašington ili Brisel. A to je varka. Varka, neću navoditi primere, upotrebe i bace. Da. Evo, javljaju nam iz režije, ne znam šta se dešava. Jel imamo još vremena, pustimo jedan kratak prilog? Mislim da može. Minut, dva, produžite nam. Bilo je to sve za večeras. Bio je ovo gospodin Nebojša Čović, naš gost. Uvek nam je malo 90 minuta, ali da ono, o prošlosti dugo traješ, da. Što bi naši stari rekli, niti bilo niti može biti jedna zemlja, dva gospodara, carevati oba ne možemo. Ustoličenje vladike Grigorija, sve to je mudro, stara 800 godina, u Nemačkoj i da, to je sve za kraj, to je naša poruka. Vidimo se 7 dana, doviđenja.
moj.